tradicionalno po pet put za redom magazin Hello nagradio je sve one koji su se tokom 365 dana bavili društveno korisnim i humanitarnim radom. Hello Awards okupio je poznata imena sa naše javne scene. Neki su ove večeri primali nagradu, dok su drugi dodelili nagradu onima koji su je zaslužili. Da svi ljudi koji su dobili večeras nagrade su ih potpuno zaslužili. Mislim da je lepo da se neko seti nekoga da nagradi u svakom pogledu. E sada, ko će dobiti, da li zaslužili ili ne, mislim, to je potpuno glupost i komentarisati o tome, ali svakako da je humanitarni rad nešto najlepše i da to treba da se ističe svake godine. Ako malo bolje razmislite, jurcamo svi i za poslom i za lovom, pa da obezbedimo našoj deci neku bolju budućnost, ali upravo u tom kao nekom, čini mi se, površnom materijalnom svetu, a zaboravljamo da našoj deci možda i nije važno da imaju dva ili tri para patika, već da provedu neko vreme, možda im falimo u toj jurnjavi za patikama, im falimo baš mi. Pitali smo javne ličnosti koga bi oni odlikovali. Za mene su svi oni heroji kojima zapravo ni ne znamo ime, koji se bore sa teškim bolestima, teškim situacijama. Pa recimo, mene je fascinirala Nataša Kovačević, košarkašica, koja je ponovo zaigrala košarku. U svakom pogledu to su moj deka i moja baka. Novak Đoković. Moj muž bio je stvarno ove godine divan. Ličnost godine. Ličnost godine je moj suprug svakako. Meni uvek će biti moja ličnost godine. Moja supruga je moja ćerka sa sve zajedno sa mnom. Da mi je mama živa, rekla bih da je ona, s obzirom da je ona bila uvek tu uz mene i bila mi je najveća podrška. 2015. godina bila je turbulentna. Mnoge svadbe proglašene su venčanjima decenije, mnogi koncerti bili su spektakularni. Bilo je i onih događaja zbog kojih je ceo svet plakao, ali samo neki ostavili su neizbrisiv trag u sećanjima srpskih celebritija. Najveći utisak je oboren ruski avion iznad Turske. Bili smo u Dubaju i u tom trenutku i letali smo preko Turske i baš smo se uplašili. Svadba Seke Aleksića. Svadba Tamare Todevske. Da kažem da je to ipak teroristički napad u Parizu. Ostavio je veliki utisak na mene i onako baš moram da kažem da sam zaplakala kada sam videla šta se sve to dešava. I reka sam zašto baš sada kada sam na korak da uspem u svetu. Mislim da je vreme da se posvetimo lepim stvarima. Većini sinoć nije bilo važno koliko je materijalno vredno ono što su poneli, ali ipak potrudili su se da na crvenom tepihu zablistaju u punom sjaju. Ovo se mora pokazati, ovo lepu haljinu i mislim da je baš za mene. Eto. Ovo je bila jedina večernja haljina u mom ormaru koju nisam obukla do sada, tako da sam se lako odlučila. Večera sam sama sebe sredila. Za 6,5 minuta. U narednoj godini trudit će se da budu još bolji, plemenitiji i humaniji. Pomagaće, a o tome neće mnogo pričati. Trudit će se da usreće i najtužnije i time zasluže nagradu za ličnost godine.